Dimitrov polako stvara sve one potrebne uslove za sport i ja bih rekao da koračite veoma brzo. Pirot je stvorio dosta toga, ne bih rekao da vi sad idete za Pirotom što se toga tiče, ali je dobro da, da mnogo toga što je ovde primer postaje i samo praksa i dobro je što je saradnja dobra i sve saradnje izlaze evo i ovakvi zajednički program. Tako je, saradnja zajedno sa predstavnicima sportskog centra Pirot je odlična i tako je i bilo u prethodnom periodu. Trenutno implementiramo projekat u sklopu našeg javnog preduzeća sportsko-turističkog centra iz Dimitrovgrada zajedno sa opštinom Dimitrovgrad, a to je zimska škola sporta i tu saradnju koju smo imali u prethodnom periodu samo produbljujemo jednim ovakvim aktivnostima i manifestacijama. Danas se nalazimo na vašem klizalištu, kao što sami vidite interesovanje za klizanje veliko u Dimitrovgradu, s jedne strane zbog nedostatka klizališta, s druge strane zato što je to veoma interesantan sport za njih samih i ovde su već 70-ak dječaka i devojčica koje će u jednoj dvočasovnoj aktivnosti klizati na vašem klizalištu, a za sutra kao jedan nastavak zimske škole sporta planirana je škola plivanja na novotvorenom plivačkom, tačnije bazenu koji je, ako se ne varam, Pirot prošle godine otvorio, tako da će sigurno interesovanje biti još daleko veće. E sad, neće biti digresija, ali se naslanja na ovo. Nekada su pirotska deca išla u Niš na čair, na plivanje. Nismo imali ni klizalište, sad imamo zatvoreni bazen, imamo klizalište i naša deca su ovde. Ja bih da po toj analogiji poželim i Dimitrovgradu i zatvoreni bazen i klizalište, jer sva su deca naša. Tako ja bih rekao da je i ovo zajedničko. Tako je. Kad se vratimo par godina unazad, sećam se ja tog perioda kada smo i mi pored Pirota organizovali školu plivanja u Čajru, u Nišu. To je tužno bilo malo. Jeste bilo, ali ipak i tada, mogu slobodno reći, bilo je sluha što se predstavnika lokalne samouprave tiče, koji su tada ulagali finansijska sredstva detu i našoj deci sa naših prostora omoguće školu plivanja zbog nedostatka samih takvih infrastruktura koje bismo mogli da samu školu sprovodimo i na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Sad kad vratimo i pogledamo par godina kasnije, Pirot je završio sa zatvorenim bazenom, opština Dimitrovgrad ima otvoreni bazen, opština Bela Palanka ima otvoreni bazen. Upunjavamo se. Tako je, ako se ne varam. Babušnica, otvoreni bazen. Babušnica, otvoreni bazen. Ako se ne varam, predstavnice lokalne samouprave planiraju da onaj prostor u sportskom centru eksploatišu i da na tom prostoru takođe bude planiran jedan bogat sportski sadržaj, da li možda zatvoreni ili još jedan otvoreni bazen sa akva sadržajem. Međutim, smatram da je svako ulaganje u sport, svako ulaganje u infrastrukturu dobro za našu decu, dobro je da eto oni putem sporta odrastu jedne prave, zdrave ljude i nadam se da ćemo mi u tome istrajati. U stvari, evo ja ću da okrenem kameru, mi živimo i radimo zbog njih, da njima bude dobro, da su zdrava, da ih sklonimo od kompjutera, od svega ostalog i evo Pirot je dobio, bit će organizator školske olimpijade, da. Tako da svi zajedno na ovom našem prostoru blizu smo jedni drugih, ako nastavimo ovako, zaista će to biti veoma lepo. Pirot je centar okruga, Pirot je najveći grad u našem okrugu. Mogu da kažem da je Pirot zadnjih nekoliko godina daleko, daleko bolje i profesionalnije radio kada je sportska infrastruktura u pitanju. Možete da se pohvalite tom činjenicom da imate odličnu sportsku infrastrukturu, da imate odlične manifestacije. Mi smo svedoci toga jer ipak mi ne živimo u Pirotu, ali kad god dođemo vidimo nešto novo, da li je to otvaranje hotela, da li je to otvaranje bazena, da li je to, čuo sam najave, otvaranje atletske staze. Zatim, koliko se ne varam, planira se uređenje projektne dokumentacije oko zatvore, otvorenog bazena, tako da Pirot stvarno, mogu da kažem, odlično radi na razvoju sportske infrastrukture i mislim da je to dobro ne samo za pirotsku djecu, nego i za djecu sa okruga. Dobro, jedni drugima zaslužimo za primer. Neka je sa srećom. Hvala vam i vama također.